Gospodine Miliću, vi ste poznati po tome što ste često napadani u javnosti zato što ste veliki borac protiv vampira. U ime Republike Srpske, buduće kneževine Srpske, mi vam dodeljujemo specijalni venac Belog Luka da bi televizija Politika imala o čemu da priča sledeće dve godine. Ovo treba da vidi prvenstveno novinar Guardiana, koji je pisao skoro i govorio o vencu Belog Luka kojeg nosim na Dunavu u vreme blokade Dunava. Svakako da oni ne znaju, sirotani, da ja održavam svakoga meseca skup srpskih, najmoćnijih srpskih vampira u Đavoloj varoši kraj Kuršumlije i da sa njima kontrolišem celokupni rad svetske multinacionale. Ja duboko verujem da će Srbija zavesti blokadu nad Amerikom uskorom i savladati taj svetski vampirizam koji se proširio u svetu. Gospodine Miliću, ja mislim da vi suviše pažnje obraćate na tog novinarčića Guardiana. Jer isti Guardian je pre 5,5 meseci objavio članak o vašoj ćerci i o njenoj muzici i o srpskoj kulturi uopšte, koji Politika nije htela da prevede, ali je prevela pogrdnu rečenicu o Belom Luku.